Muzički edikt je, hvala kolegama zaista sa, sa španskih televizije, a muzički edikt je samo jedna uh, od manifestacija koja će se održati u sklopu uh, proslove gradske slave. Još jedna koja će takođe uh, biti održana u subotu uh, u sklopu uh, proslove svetog cara Konstantina i carice Jelena jeste uh, i kup cara Konstantina ili otvoreno prvenstvo u planinskoj orijentaciji. Tim povodom sa mnom u studiju Vladislav Cenić iz Planinarskog sportskog kluba uh, master um, Vlada dobar dan Dobro mi došli. Dobar dan, Olja, hvala na pozivu. Jel ste spremni? Jel sad onako yes. ovaj, poslednje pripreme se vrše? Pa je... Da, da. Ovaj, pripreme za ovo takmičenje mogu da kažem da traju malo duže. Malo je to kompleksnija stvar organizovati ovakvu sportsku manifestaciju. Ali ove nedelje ovako smo se baš uh, po, ubrzali, što se uh -huh. kaže. I pripreme su već završene. Još neke sitnice, evo, idemo sa terena tamo. Kontrolori postavljaju tačke koje će naši takmičari, nadam se, pronaći. Pronaći, <laughs> uspeti da pronađu. <laughs> da. Uh, gde je staza? Ove godine, kao i prošle, u sklopu gradske slave car Konstantin i carica Jelena, takmičenje se održava u reonu Cerijanske pećine, a konkretno štab, cilj i start trke je vizitorski centar u Cerijanskoj pećini. Staza dugačka koliko? Koliko kontrolnih tačaka? Šta se sve radi na stazi? Ovako, imamo nekoliko kategorija, Dovira? pa od toga zavisi koliko je duga staza. Imamo pionirsku, juniorsku, senjorsku i veteransku konkurenciju. Naravno, i za, kao i prošle i ove godine, trudimo se da svim našim građanima koji žele da se oprobaju u ovoj disciplini ponudimo rekreativnu konkurenciju, tako da svi koji mogu da dođu neka probaju. Nije preterano zahtev na ta, uh, ta staza. Šta to Do... znači nije zahtevna? Pa imaće nekoliko tih kontrolnih tačaka u blizini da pronađu. U, Do... kilo, u kilometrima mi <laughs> reći. Ki... Pa i u kilometrima je bilo. <laughs> ja te razmišljam. Ne smem mnogo da odem, <laughs> da je, a, pošto je to dobro, ovako strogo. Dobro, da ne dobro. Tako, a najjača konkurencija seniorska staza će biti oko desetak kilometara a, sa dosta kontrolnih tačaka, pa vidjet ćemo... Dobro, e, to se ekipe takmiče ili pojedinci? Tako to je, je to je ekipno takmičenje. Ekipu čine troje članova svake ekipe. E, imamo najavu iz cele Srbije, nam dolaze ekipe. Naj, najjača je konkurencija ta seniorska. Imamo dosta u pionirskoj, što nas zaista Aha, raduje, dolaze lepo. nam iz cele Srbije. Srbije, dečica i oni su ozbiljni orijentirci. Tako? Naravno, za njih je staza prilagođena njihovom uzrastu. I tako, to je to, bit će jedna lepa manifestacija, sigurno preko sto učesnika takmičarski i tako naših iz organizacije. Dobro, i sad ako nas rekreativci slušaju ili ne samo rekreativci, svi ostali prijavljivanje je u toku, može i na naravno, dan. Do, tako naravno, da se... na dan trke mogu da dođu svi rekreativci. Naravno, sistem takmičanja je takav da ove ekipe koje se boduju za ligu, Da objasnim da je ovo prvenstvo, pored toga što je otvoreno, prvenstvo mm -hmm. grada Niša u planinarskoj orijentaciji, boduje se za ligu planinarskog orijentacijnog takmičenja Planinarskog saveza Srbije. Drugo kolo je, prvo kolo je bilo pred dve nedelje na Avali. Kako smo prošli? Mosor je u seniorskoj konkurenciji prvi u muškoj, Bravo. a u ženskoj treće mesto smo osvojili na Avali. Mm -hmm. O, o, nažalost, malo se ova situacija u zemlji iskomplikovala i naše te takmičare. Imamo dosta takmičara koji su pripadnici nekih bezbedonosnih Aha, ove, struktura kod nas, vojske, policije, tako da su e, neki morali da budu odsutni, ali imamo tri ekipe u muškoj senjorskoj, dve ekipe u ženskoj senjorskoj ekipe i konkurenciji koja će se sutra nastupiti. Aha, dobro. E, sem što treba da pronađu te kontrolne tačke, treba da urade još šta, Anastazija? Da, pa sam uh, koncept orijentacijonog takmičenja je zbir nekih veština, snalaženja ne? u prirodi, kako naj, najprosti je rečeno, pomoću karte, busole, busole. Mm -hmm. kompasa. Uh, prvi deo tog uh, takmičenja je u uh, stvari oni dobiju uh, uzora karte, mm. pa moraju na svojoj karti da precrtaju kontrolne tačke gde se nalaze zatim uh, idu na teren, kako se kaže, i proveravaju svaku zadatu kontrolnu tačku, moraju da dođu do te prizme koju smo mi, uh -huh. uh, u stvari postavljači staze, koje su sakrili, uh -huh. postavili negde da bude što teže. I uh, kada dođu tamo, oni to overe, z posebnom uređajem koji konstatuje da su oni bili na toj kontrolnoj tački. Kada pronađu sve te kontrolne tačke, vraćaju se do centra gde im se naravno sabere rezultat koliko tačke su pronašli i vreme, Brzina, vreme za koje su ih pronašli. I onda tu dolazi taj test koji rešavaju, to je test pitanja raznih, razne teme iz planinarstva, iz orijentacije, iz svega što omogućava ljudima da se bezbedno kreću u prirodi. Uh -huh. e, dobro. E, a što se rekreativaca tiče, šta oni treba da ponesu, ne, da ne, formiraju ne, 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 ekipe, ne, ne. da ponesu busole, kartu? Imaćemo, o, imaćemo tamo na licu mesta sav potreban materijal za njih što se tiče. Oni će samo sa kartom da pronađu te neke kontrolne tačke, dok ove ozbiljne ekipe one e, moraju da budu po tri u ekipi, kod rekreativaca pustit ćemo i četiri, pustit ćemo dva, da jednog, Dobro, kako okay. god imamo štampane karte i pozivam sve građane da dođu takmičenje Zvanično kreće od 10 do 10.30 je žrebanje gde, oni, gde ih biramo ekipe koja kad startuje, ne startuje sve u isto vreme. U 11 je start prve ekipe koja kreće, tako da Očekujemo da do 15 sve ekipe se vrate i da negde oko 16, 16 i 30 bude, bude zvanično proglašenje pobjednika i da dobijemo pobednika Grada Niša za ovu godinu. Da, je jako lepo i to je zanimljivo i da, da se, jel' mogu samo da dođu ljudi da gledaju, no, jel'? Naravno, mogu da dođu da vide. E, tu je problem što je... Oni idu pa ne, ne tako mogu, tako je, je na ali se odbija, bez obzira. Ali svakako, jedan dan u prirodi je na bilo yes. koji način odlična stvar da provedete e, bar tu subotu. Pa dobro, jeste i to je jako interesantno. Evo, ko nije bio da ja kažem da je vrlo zanimljivo i zdravo na kraju krajeva da se malo prošetate prirodom, ili da? Naravno, naravno, da, da. da. Tako da, ko ne... Nema... A svi oni koji žele na bilo koji način da se obuče za planjarsku orijentaciju, da budu stvarno u budućnosti takmičari, mogu da se jave našem klubu gde mi Tako periodično organizujemo te neke obuke za planinarsku orijentaciju. Planinarska orijentacija je najplaninarskija disciplina generalno. Mi znate da se bavimo i planinskim trčanjem, sky runningom, ali planinarska orijentacija je onako skup svih tih disciplina koje donose jedan bezbedan, bezbedno kretanje po planinama. Jeste. E, kazali smo subota, je ili tako? Rekli smo i vreme. Subota, tako je. U 10 sati počinje žrebanje. U 11.1. Ekipa, ekipa startuje i 16.30 proglašenje pobednika. To su teti. Vlada okazala si da ovaj, mogu da se prijave da se obuče ljudi u... je, na obuku iz orijentacije. Ali ko može da se prijave? Mogu ja? Može mogu... su bilo ko. Znači, znači, nije bit... Naravno, važno, mora ja? da se učlani u klub, mora da bude član planijarskog kluba. Bilo kog, znači uopšte nije bitno u kom ste klubu u planijarskom, ali da biste dobili, dobili sertifikat da, ste, da vam planijarski savjez izda sertifikat da ste zvanično završili kurs, onda morate da budete član nekog kluba. I ono što želim na kraju stvarno da pomenem kao vrlo bitnu informaciju da u celoj ovoj organizaciji najveću pomoć imamo od uh, turističke organizacije grada Aha, Niša da, da. koja nam je stvarno ove godine izašla u susret kao i svih godina <laughs> i kao i prošle. Ovaj, tako da su obezbedili neke, obezbedili su nam uslove, prvo taj vizitorski centar su nam dali da, okay. da možemo da ga koristimo. Tamo još uvek on nije u funkciji 100%, što se kaže, pa smo, pa smo morali to i to i vodu, da, cisternu vode da dobijemo i tako, hranu za takmičare. Tako, ali je sve sređeno, Sve je da. sređeno, sve to funkcioniše, ali samo se zahvaljujemo. Da, je li ima neki prevoz za da nekog kod e, je eventualno teo? Prevoz, znate kako, prevoz bi morao u ličnom angažmanu. Postoji taj gradski prevoz koji ide do Cerija, međugradski u stvari, uh -huh. međumesni, kako se kaže već, do Cerija, ali od, ce, od, cer, od cela Cerija do vizitorskog centra ima jedno tri kilometra gde autobusi ne mogu da prođu, tako da jedino automobilima ili pešice. Uh, hvala puno što si danas bio moj gost. Ja držim palčeva da sve to prođe kako treba. Nadam se da ću stići da dođem. Ja jako volim orientaciju, stvarno. I da nas vreme posluži da e vreme ne bude Vreme da pada kiša, da kiša, tako je. Ovaj, da, da ošacujem ove godine, a sladeći se možda i prije. Mož... Izvoli, da. <laughs> hvala ti mnogo za ište što tebi. si danas bio. Moj gost je Vlada Tenić, Planinarsko-Sportski klub Mostor. Moj gost je danas. Bio, čuli ste najavo za soboto, muzik poslušamo v nastavku pa se vračam.